Poštovani gledaoci, radost ulaska u svet naših stranaca ponekad opija. Baš kao danas, kad nas u prostor večnog proleća vodi čovek Kanarskih ostrava, Luigi Matias Alzola Domingos. Vi ste rođeni na Kanarskim ostrovima. Jeste. Tamo sam živio ceo život do sada. To je bilo moj kuća, moj mali mesto. Da Kanarska ostrava kažu da su između svetova, između Afrike, Evrope i Amerike. Jeste. Puno ljudi kaže da, i mi kažemo da tamo je mesto iz Afriku, zato mi smo u Afriku, kosta, plaža. 100 km ste daleko od... 28. No, 80. Mm-hmm. 80 km. To je mesto Afriku, glavica Evropu, sada to imamo... Španski jesi kao Španija i papirići i sve Evropine. Vi ste deo Španije? Da, jeste. Ali ljudi nije isto kao Španija. Još blizu ljudi je srce i kao hrana i kao se priča. Još blizu Jug Ameriku, kao latinski. To šta imamo tamo kao tri kontinente. Da kažemo, još u srednjem veku ljudi su težeći da nađu nove svetove, pošli iz Španije daleko okeanima i prvo stigli na Kanarska ostrva. Jeste. To oni stigli tamo. Kolumbo je bio da, taj Kolumb, oni. Da, da trasi to Indije šta on hoće da trasi. Mm-hmm. I on stiže tamo, imamo Porto i sad to je, tako je važnije mesto. Kako je da se ide u Afriku. Oni imao puno transacija sa Afriku i Portugalija i Espanija, znaš. I uvek ima da se stopira tamo, da se čeka malo tamo, da se usmi hrana i to je još uvek na putu. Ti živiš pored mora i more okružuje tvoju zemlju. Jeste. Stalno je kod nas. Nema veze gde si ti na ostrava, uvek gledaš more. Imamo 7 velika ostrava kao glavni ostrava, ali ima mali ostrava, ne brojimo, ali brojimo, kao tri više. More nasadio tamo, ne? I ja idem svaki godina da kažem havara, da je sve bilo dobro, da donesi drugu dobro godina i da havale sve šta imam, familija i sve. Tvoj otac je Luis kao i ti, ali on je Jose Luis. Jeste. Imam brate, isto se zove Jose Luis, mi smo 4 brata. Najveliki se zove Luka, ja sam zovem Luis. Jose Luis je 3. i Martin je 4. Moj tata je porodio tamo i mama isto, oni su kanadski, i deda i baba, na svaki familijo. Nema ni jedno familijar koja nije na Kanarska ostra. Dobro, a odakle su Kanarci? Ceo planetu, ja mislim o ceo planetu. Kanarci nema krv kanarska. Kanarska znači miks. Ne može da bude jedna. Nema. Oni, naši indijanci koji je bilo tamo pre Ispanija, to on je došao iz Afriku ili iz more. Imamo to indijanci, dva kao rast, kao varijanta. Iz more kao vikinski ljudi ko dođe na brod i iz Afriku. Tako se može dogoditi da je u jednoj porodici različito obojeno društvo, pa si tako ti najcrnji na majku, a Lukas je beo. Jest. Tako je, ne znam, mi imamo sve na nasa hene. Imamo sve. Mi smo miks sa ceo planetu, imamo kino, imamo crni, imamo arapski, imamo filipinski, amerikanci. Tako mama Marija rodila 4 sina i svi su različiti. I s jednim ocem. Drugači, mi smo dva, još srni i sa kosu kao na krul. Uh-huh. I prvi i četvrko, oni su ravno kosu i još belo na kosa. Tako je, mi smo dva i dva. Šta mama Marija radi? Ona radi
na Ministarija edukacija, ne znam kao tačno to se zove, ali puno godina radio to na Ministarija sa škola. Da. A tata? I tata na laboratoriju u bolnicu, gdje ja sam porodio, isto bolnicu, on radi sva 10-5 godina na krv laboratoriju. Luis, tamo na svom ostrvu si se školovao? Jest, i ja sam otišao na škola kad sam bio mali, ali nisam volio puno da trebam da budem tamo, volim više da budem na ulicu. Kad si znao da će živjeti na ulici i biti žongler? Sam bio klinac, sam imao 15 godina, sam imao prvi posao da se radi na ulici. To je bilo 5. januara. I mi imamo velike predstava parada na ulici da dođi to tri... Kako se zove? Kralja. Kako? Kralja. Kraja, tri kraja, da. I svaki petok u januar dođi kod nas to pet kraja i donesi poklon sa dete. Mi nemamo da maras, imamo to i se pravi velike parade. To je bilo moj prvi posao na džonglira. Znači Baltazar, Gašpar i kako on se treći zove? Melchior? Da, ide na drugo order. Uvijek je Melchior, Gaspar i Baltazar. Uh-huh. Tako... I njih trojica donose deci poklone. Jeste. Šta se radi za tri kralja? Ba, se piše to pisma, uh-huh, i se stavi malo voda da kamelo može da pije, zato što je umoran, i se stavi neki rum sa Baltazar i Gaspar, uh-huh, posle put, i neki slatskić. I tako, kad probudi se ujutro, dete ima puno poklona i nema voda i nema hrana, oni jedu to. Kako odrasli proslavljaju tri kralja? Svaki grad ima njegov karnaval, svaki selo, svaki grad. To znači da imamo dva mjeseca karnaval. I svaki ne jede i ide na drugu karnavale. Zvima ide, zvima ubuči nešto i tako je. Puno ljudi, puno džonglira, animacija i to. A kaži mi, ja se dobro zaradi u tim danima slavlja? Jeste, dosta radi i gotovo ova sezona. I sad uskoro na mjesec dana imamo to karnavale. Ja mislim, ovo je najveliko vreme koje ima parada, najvažnije vreme sa kanarski ljudi, karnavale, najvelika žurka na Kanarska ostrava. Karnavale znači karne, znači meso. Kao žurka sa meso, to znači žurka gdje može da se jede i ti vidiš kako brazilski oni ludu sa meso, mislim žensko meso, to isto mi kažemo meso. I tamo karnavala je luda žurka, da posle dođi to vreme da se miri se i to, i treba da bude daleko na to vreme, to kristijano tradicionalno. Mm-hmm. Tako se u januaru i februaru održavaju karnevali? Jeste, mjesec dana, mjesec i po. A svi kažu tranquilo? Tranquilo, to znači mirno. Opušteno, polako. Polako, nemoj se mirno jediti. Jest. Mi smo tako, da. Kao vojvodijenski. Kao lagano, ne? Ovdje sad stoje ravno i kod nas sad stoje ravno vreme. Tako je, mi smo tranquilo, polako. Sad stoje ravno vreme. Mm-hmm. Vojvodijenski ravno semjak. Mi smo ravno vreme, uvek isti. I tako, mislim da ličimo nešto na karakter na vojvodijenski. Ovo je moje alata da se igram, ali isto je sa uvek. Ovo treba da imam uvek u ruku da bude moj dobar alata. Mislim, ne možeš da imaš u kući i samo da radiš, nego ja mislim trebam da uvek imam. Kad idem da kupim leba ili kad idem negde, donesim jedna da igram, da tako i... Da bude uvek moja ruka, moja... Ovdje malo mi je teško, zato što je hladno i uvek treba